чтобы испрачаться. А что пил, например, Леводов? Я. Моль. Что пил, например, вообще от Миликовича? Филипп, ты лапшен Миликовича? Не може Филипп и код мене от. А что? Па не, могу, не можем сад сви да га делим. Па он и твой друг, кого я знам. Па jest. А ти мислиш, хочеш да Миликови... А, ти хочеш Филипа за то? А то окей. Сам мисля, хочеш се дружиш са ним. Мой друг, не може као друг. А, а како ово, па не знам, морамо да га питам. Хочеш да се дружиш с Филипом, от дружиња све почине. Па питај, господи. Као друг не, не делим. Али овако, то можеш сама да га питаш. Шта да га питаш? Сад ќе, сад кад ови, сад ќе му да га питам. Зема. Samo ne znam gde ćemo stati noća svi ovde, ali ajde. Koji svi? Šta? Koji svi? Ti, ja i Filip. Saška, bilo malo sve. Ti li meni upođe tako sve ovde? Pire, a dok je goću. Ne, on će da nađe svoj kredit. Šta? Ću gledati.